Došao Haso kod Muje, a sunce prži. Haso sav mokar sedne pored Muje i kaže mu Mujo: Haso, može osveženje? Haso: ma može, kume, kako ne može? Vikne Mujo: Fato, otvori prozor. Došao Mujo na roditeljski sastanak. Dok je sedeo, pita ga drugi roditelj: Mujo, sećaš li se ti kad si ti dobijao kečeve, a ja petice? Mujo: sećam se. A sećaš li se ti kad sam ja tebe razbio? Da li je slučajno da u Crnoj Gori nema fudbalskih timova sljedećih naziva? Rad, radnički, radnik, trudbenik. Alo, ljudi, ako se niste još pretplatili, šta čekate da vam donese neko formular? Huso radio na prekookeanskom brodu. Jednog dana, kada su plovili širokim, plavim prostranstvima Tihog okeana, on sav zadihan dotrča ispod palublja do komandnog mosta i reče kapetanu: Kapetane, imam jednu dobru i jednu lošu vest. Reci lošu. Voda prodire u trup broda. Reci dobru. Pacovi su napokon napustili brod. Jedan stari par odlučio otići kod doktora na pregled. Doktor je prvo pregledao muža. Izgleda da je sve u redu s vama, imate li problema? Pa doktore, ništa posebno, no kad vodim ljubav sa ženom prvi put, onda je sve okej. No kad krenemo u drugu rundu, onda se počnem jako znojiti i to me malo smeta. Nakon toga doktor pregleda ženu. I vi izgledate dobro, no vaš muž mi kaže da kada vodite ljubav prvi put, onda je sve okej, a drugi put se jako počne znojiti. Znate li možda zašto? Žena: naravno da znam, doktore. Prvi put je u januaru, a drugi u avgustu. Pričaju jabuka i govno. Govno: ajde, udaj se za mene. Jabuka: ne, fuj, ti smrdiš. Dođe čovjek i pojede jabuku, a govno peva: čekat ću te mala, da izađeš iz kanala. Dva policajca krenula na posao i jedan upita drugog: da li ćemo peške ili autobusom? Šta prestigne? Zaustavlja žena taksi. Molim do aerodroma. Nakon 10 minuta vožnje taksista je posmatrao u ogledalu i govori: vi ste treća trudnica danas koju vozim na aerodrom. Vi se šalite, ja nisam trudna. A niste ni na aerodrom stigli. Također. Za rođendan svojoj punici Mujo kupio grobno mesto. Punica se uzjogunila, ali zahvalila se puno zato što i to košta puno para. Za sljedeći rođendan Mujo joj nije ništa kupio, te ga pita ona: šta je, zete, za prethodni rođendan bio si tako galantan s poklonom, a ove godine ništa. To je zato što još nisi potrošila onaj od prošle godine. Zašto Crnogorac nosi brkove? Da liči na majku. U gradskoj porodilištu ginekolog pregleda trudnice i iznenađen otkrije da će 3 buduće mame, koje leže na susjednim krevetima, roditi 6. januara. Kad se približi sljedećem 4. krevetu, hoće da se našali i pita: hoćete li i vi roditi 6. januara? Buduća mama se nasmije i kaže: ne, ja nisam bila na tom izletu. Prešao Zeko na islam i tako dobio novo ime. Pošto ima novo ime, potrebna mu je i nova lična karta, tako da je otišao do opštine da izvadi ponovo ličnu kartu. Došao Zec na šalter i gospodin ga pita: izvolite, Zeko, šta želite? Zeko: želim da izvadim ličnu pod novim imenom. A kako vam je bilo preime i prezime? Zeko: Duško Dugouško. Ok, a koje vam je novo ime i prezime? Zeko: Muho Dugouho. Igraju Nadal i Federer tenis na Soniju i svađaju se ko će uzeti Đokovića. Pretplati se na kanal i dozvoli da ti svaki dan počne i završi uz smeh. Nema boljeg leka protiv dosade i lošeg raspoloženja. Ovdje su vicevi koji popravljaju dan za 100%, pita učiteljica Pericu. Koja je razlika između muškarca i žene? $, Perica će na to: pa vidite, učiteljice, koji broj cipela nosite vi? 38. A vaš muž? -42.
Eto vidite, razlika je između nogu. Šta su to maglenke? To su naočare sa kojima ste iz hladnoće naglo ušli u zagrijan prostor. Dolaze doktoru mlada, zgodna plavuša i s njom jedna sva naborana starica. Doktor. Skinite se. Baba. Oprostite, mi smo došle radi mene. Doktor. Pa dobro, onda isplazite jezik. Sreopoznati dermatolog, specijalista svog starog prijatelja i upita ga: da li je ona prirodna voćna maska za lice što sam preporučio vašoj ženi uspjela da je ulepša i popravi njen izgled? Da, neko vreme dok masku nije skinula. Starom je svešteniku dosadilo svojim župljanima stalno davati oprost za grehe preljube, pa im se za vreme jedne mise obrati. Ako još jednom čujem da je neko izvršio preljubu, tražite sebi novog sveštenika. Kako su ga župljani jako voleli, dogovore se da će od sada za preljubu na ispovesti govoriti da su pali. Ne, nakon nekog vremena stari sveštenik umre i na njegovo mesto dođe mladi sveštenik. Nakon 20 dana posjeti mladi sveštenik gradonačelnika i reče mu: gradonačelniče, morate brzo nešto učiniti s pločnikom, župljani mi se na ispovesti stalno žale da su pali. Gradonačelnik se počne smejati, shvativši da mladom svešteniku niko nije rekao njihovu šifru, ali pre nego što uspe da objasni, mladi sveštenik uvređeno nastavi: ne znam zašto je to vama smešno, pa i vaša je žena ovaj nedeljni već 2 put pala. Za šankom u kafani sede Srbin i Japanac, pa se Japanac počne hvaliti kako dobro zna borilačke veštine. Pa pokaži šta znaš, kaže Srbin. Japanac udari da se Srbin sruši na pod. Šta je to bilo? Pita iznenađeni Srbin. Nešto japansko je udarac od jiu-jitsua. Sednu opet kad ga Japanac ponovo udari da Srbina odnese na pola kafane. Šta je to bilo? Pita. Nešto japansko, udarac od kung fua. Sednu opet kad ga Japanac opet udari da je Srbin sat vremena u nesvesti. Bez pitanja Japanac ponosno kaže: nešto japansko, udarac karatea. Pa ode Srbin iz kafane i vrati se posle nekog vremena, mahne lancem i obori Japanca da je sejao nedelju dana u komi. Kad se probudi, pita Srbina: šta je to bilo? Također nešto japansko, lanac od Kawasakija. Pitali novinari Hručila: gospodine predsjedniče, koja vam najomiljenija životinja? A on će na to: svinja. A zašto to? Zato što psi, oni nas gledaju kao da smo bolji od njih. Mačke nas gledaju kao da smo lošiji od njih. Jedino nas svinje gledaju ravnopravnim sebi. Zove Haso iz Njemačke Muju u Austriju i žali se: Mujo, život mi je dosadio, samo kuća poso kuća, idem sad da se bacim sa nekog mosta, samo da razmislim sa kojeg. Mujo, pa imaš tu gdje živiš nekoliko fini mostova za bacekantise, samo pazi se Haso da šta prije zaroniš, jer prije nego i dodirneš vodu stiće te spasiti, to su Haso bolan švabe.